Zavod za javno zdravlje, krovne beogradske kuće za zdravlje svih nas, doktor Predrag Kon, epidemiolog je tamo sa našom Drinom. Drino, kakvi su podaci trenutno za Beograd? Tako je, Sanja. Evo sad ćemo saznati svakako od našeg sagovornika da vidimo kakva je trenutna situacija. Da vidimo, neki može pominju da bi eventualno mogli do Đurđevdana da se malo sredi ova situacija i da se koliko toliko možda ukinu neke od ovih vanrednih mera, ali svakako o tome nešto više će nam reći i otkriti naš sagovornik. Pre svega, dobro jutro. Kakva je trenutna situacija u Beogradu? Možemo da kažemo da je završeno ovo, da je ovo zapravo prvo poluvreme ove naše borbe sa COVID-19. Dobro jutro vama i vašim gledalcima, pre svega. Što se tiče situacije, mi smo je dobro procenjivali do sada i otprilike sada izlazimo iz tog maksimuma. Čeka nas to drugo poluvreme u kome ne bi trebalo bude iznenađenja. Dakle, praktično još nekih pet nedelja do potpunog izlaska i svega, ali vrlo je bitno da već u naredne dve nedelje očekujemo da će značajno da se smanji aktivnost virusa. To pratimo kroz više pokazatelja. Nisu sad samo brojevi zaraženih i brojevi umrlih najznačajniji. Sad je praktično najznačajniji procenat pozitivnih oduzetih uzoraka na određenim teritorijama. Znači, mi imamo sada trenutno u Beogradu situaciju da je oko 10% od svih uzetih briseva pozitivno. Što znači da virus bilo je i 30% i više od toga. To znači da virus manje cirkuliše nego ranije. Istina, veći je broj uzoraka, tako da je za očekivati da i dalje otkrivamo, ali ovog puta otkrivamo blage slučaje. Isto tako i kolege sa infektivne klinike vrlo jasno saopštavaju da im više ne dolaze srednji teški i teški, nego se sve više pojavljuju onako srednje, mislim, ili blagi ili srednji bolesnici i manje imaju te potrebe za stavljanjem na respirator, što su sve jako dobri pokazatelji. Mi ćemo pratiti dalje situacije i intenzivno odvajati sve one koji su infektivni, koji mogu da zaraze, što je i ceo plan, smeštati ih u odgovarajuće objekte koji su posebno namenjeni za to i na taj način suzbiti taj potencijal ovog virusa i očekujemo da ćemo imati vidne rezultate u narednih dve nedelje. Da li je grad Beograd žarište i kako je situacija po ostalim gradovima u Srbiji? Sad se polako situacija menja. Vojvodina i Beograd praktično imaju bolju situaciju nego posebno jug, jugoistok i ima Braničevski okrug posebno i tamo se isto pojavljuje povećan procenat pozitivnosti u uzorkovanom materijalu. Imamo ove ekscese što su bili, koji odmah promene čitavu situaciju, kao što je bilo u gerontološkom centru u Nišu, sad imamo ovo u Blacama, u ovome zavodu ili domu za osobe sa posebnim potrebama. To su situacije gde naglo dolazi do povećanja broja, onda treba ispitati i sve kontakte i sve ono što imamo povećano i uzorkovanje, ali to je sve nešto što je planirano. Posle ovog, da kažem, ekscesa u Nišu, još u 15 socijalnih ustanova je konstatovano prisustvo virusa, što je jako značajno da se ne krije i da se ne pokušava samo inicijativno bilo šta rešiti. Vrlo je bitno krajnje energično reagovati, znači obezbediti da se svi ti koji su pozitivni izdvoje i da sam taj stacionar ili smeštaj tih ljudi nastavi da funkcioniše onako kako mora. Normalno tada ide takozvana izolacija u izolaciji ili karantin
ako se to pojavi, i to ćemo dalje striktno sprovoditi, tako da očekujemo da ćemo, mislim, mi sada i dalje držimo pod kontrolom situaciju, ne mislim virus, nego situaciju vezanu za sam zdravstveni sistem. Da li su tu zapravo generalno najopasniji oni koji imaju koronavirus u sebi, a prosto nemaju nikakve simptome? Da, ta njihova zaraznost nije toliko velika, ali očigledno postoji, što je bilo malo u suprotnosti sa stavovima koji su bili u početku, ne našim, nego opšte svetski prihvaćenim, pa i svetske zdravstvene organizacije, da je praktično zarazan samo onaj ko ima simptome. Danas se zna potpuno sigurno da je i 24 sata nakon pojave simptoma, i pa čak i do 48 sati, postoji zaraznosti ljudi. I oni nisu toliko zarazni kao oni koji ispoljavaju simptome, ali masovnost njihovih kontakta kada ne znaju da su zarazni je, da kažem, ta potencijalna opasnost. Zato se oni i izdvajaju. Sanja, evo dok smo još ovde, dok smo sa gospodinom Konom, verujem da i ti imaš neka pitanja i da želiš da postaviš našem sagovorniku. Zahvalnost naravno što je tu za nas uvek. Prvo pitanje je kako ocenjuje mere grada u vezi sa domovima za stare ovde u Beogradu, i drugo pitanje je da li je za malo, kako bismo rekli, liberalnije mere zaštite građana, dakle da li podržava pre svega te šetnje za starije, dakle prvo gradske mere za domove, a drugo mere prema starijima. Gradske mere Beograda, mere prema starijima, da malo to kažete, to, Sanja, to je njeno prvo pitanje. Pa odmah posle Uskrsa, stariji od 65 godina koji moraju da imaju neku relaksaciju, da počnu da izlaze i da se šetaju, to će biti u vreme policijskog časa. Da li ste za te liberalnije mere, i to je Sanja za pitanje? Kako da ne, pa to i jeste bio predlog struke. Zašto? Zato što preko mesec dana svaka zatvorenost već počinje ozbiljnije da utiče, i zbog toga mislimo da to treba relaksirati. To je dogovoreno je da će biti pola sata dnevno, koliko vidim, pominje se tri puta nedeljno, da bez problema mogu da izađu. To je u prečniku od 600 metara, znači u 300 metara od stana svog, da mogu da šetaju tih pola sata. Nekad je, mislim, Videćemo, u to vreme nažalost ne rade ni prodavnice ni ništa, ali je to samo za šetnje. Videćemo dalje kako se bude odvijalo, jer zavisi, jako mnogo zavisi od toga kad ćemo postupno skidati vanredne mere. A mere grada što se tiče domova za stare? Pa to ostaje isto. Za stare se sprovodi praktično izolacija, samoizolacija u čitavom ovom periodu. Znači zabrane poseta i zabrane izlaska starih. A u velikim centrima je prihvaćeno predlog koji je dala struka, da ne bi bilo loše da se na 15 dana sastav menja onih zaposlenih, i da onda normalno, ako bi se nekom pojavile te gobe, on bi se izlačio s posla i bio testiran, ali to je suština, da uđu potpuno zdravi i da borave 15 dana, posle toga da ih smeni druga ekipa koja će biti zajedno sa korisnicima, i na taj način se potpuno sprečava import virusa. Sanja, da li možda